Dobar dan, ovo je Pravi ugao, ja sam Ljubica Gojgić. Posle vanrednih parlamentarnih izbora u Srbiji danas su raspisani i redovni lokalni izbori. Raspisala ih je za 24. april predsjednica Skupštine Maja Gojković. Stranke su već počele sa kampanjama. Srpska napredna stranka krenula juče iz Sremske Mitrovice. Taj potez pokazuje, kažu analitičari, dve stvari, da je Vojvodina veoma važna za Srpsku naprednu stranku, ali i da je gradonačelnik Sremske Mitrovice, Branislav Nedimović, zaista zvezda u usponu u redovima naprednjaka. Mogući premijer pokrajinske vlade, Branislav Nedimović, gost u Pravom uglu. Lepa vam je ova najava. Kako je najava, znači ja pokušam, izađem iz studija. Da vam nešto ne pokvarim. Pokvarit ćete mi sve. Da vas pitam prvo o nečemu što se sad pojavljuje, nismo očekivali, a pojavljuje se, nadam se, ne kao veliki problem. Da li ima poplava u opštini Sremska Mitrovica? Pa situacija što se tiče grada Sremska Mitrovica je pod kontrolom. Imamo 104 km obale, reke Save. Imamo kanalsku mrežu koja je dosta razvijena, ali stvar je pod kontrolom. Na pojedinim delovima je uvedena redovna odbrana od poplave. Ona se sastoji u osmatranju prostora, intenzivnijem osmatranju. Naše ekipe su spremne, mi ih možemo aktivirati u roku od nekoliko sati. Doneli smo i novu odluku o sistemu uspostavljanja civilne zaštite, tako da smo poučeni iskustvima iz 2014. godine, kada je stvarno bilo vraški teško. Spremili se, ne očekujem nešto ozbiljno, ali nikad ne možete reći, sve se desi za dan dva. Sutra ćete uvesti vanrednu odbranu od poplava ili o tome još razmišljate? Ne uvodimo mi, to vode Vojvodine, pošto oni imaju specijalizovane ekipe koje se time bave. Na prostoru oko Šapca verovatno bi sutra mogo da se pojave vanredne odbrane od poplava, odnosno mere. Na teritoriji Sremske Mitrovice verovatno ćemo ući u sistem redovnih odbrana od poplava, ali mi ćemo u svakom slučaju, kako kaže, koga su zmije jedele, guštera se boje, mi ćemo podići kompletno naš sistem na jedan viši nivo, kao da treba da izađemo na reku Savu u roku od 2-3 sata. U odnosu na 2014. godinu, kada mnoge stvari nisu funkcionisale, zapušeni kanali, nečišćeni, odvodi, oronuli nasipi, da li se nešto promenilo? Pa ja mogu pričati svog ličnog iskustva. Mi smo i pre 2014. godine radili puno na kanalskoj mreži i zato nismo imali nekih ozbiljnijih problema i zato smo imali vreme da ta voda protekne, gde smo u stvari kupovali vreme da možemo se odbraniti u nekim drugim mestima. Mi dosta smo ulagali u zadnjih 7-8 godina u kanalsku mrežu, dosta novca smo uložili i to nam je donekle, tako kažem, spasilo i glave i useve i naš životinski svet. Ja moram podsjetiti, mi smo imali bukvalo nikakve skoro štete, osim na poljoprivrednom zemljištu na prostoru Sremske Mitrovice. Druge dve stvari koje smo jako radili u prethodne dve godine, to je da isprojektujemo, da idemo na odbranu na hiljadugodišnje vode. To je da uvedemo sistem mobilnih brana, projekat će nam biti gotov u trećoj nedelji marta i onda ćemo ići prema tržištu da probamo da nađemo investitore koji će nas odbraniti, ja kažem, hiljadugodišnje vode. To je za metar i po više nego što smo uopšte imali ikad, pa i tog 17. maja 2014. godine. A paralelno sa tim radimo na nekim finansijskim instrumentima zaštite našeg budžeta u slučaju baš da nam popusti, da tako kažem, svi sistemi fizičke odbrane. Vi ste tada 2014. sarađivali sa kolegama iz gradonačelnicima komšijskih opština, sa pokrajinskom vlašću. Mi smo sarađivali sa svim ljudima koji su hteli nama da pomogu. Nama je bila specifična situacija. Sećate se, u Šapcu je bilo dosta vojske, u Šidu je bilo dosta policije, odnosno na prostoru Jamene, dosta intenziju. Mi smo, da kažem, civilni sektor je radio na prostoru Sremske Mitrovice. Imali smo veliku pomoć u tom trenutku. Naročito od specijalizovanih službi iz Voda Vojvodine, kojima ja uvek odajem priznanje za taj posao. Mi smo slušali nauku. Nauka je bila jako važna u tom trenutku i kad slušate stručnjake, onda vaše je posao logistički. Bilo je dosta velike pomoći i od ljudi iz Rume, iz Novog Sada, iz Beograda, vlade Srbije. Mnogo se tih dana pomagalo, ali mi smo se trudili, taj dan koji je bio kritični 17. maja, skroz 7000 ljudi je operisalo na prostoru. Tu imate reči hvale i od demokrata koji su u to vreme vlast u Vojvodini, ali vas je tu, kažu, zapazio i aktuelni premijer Aleksandar Vučić. Tada ste se pojavili na radaru Srpske napredne stranke. Ja samo mogu da kažem da sam radio svoj posao. Ja sam trudio da spasim grad. Mi smo, nemojte zaboraviti, 20 skoro hiljada stanovnika morali da privremeno evakuišemo iz grada. To su teške odluke. Sećam se te noći, petak na subotu, 16. na 17. kada mi je saopšteno da ta opasnost postoje, a odluka je na vam. Trebalo je tu doneti odluku da saopštite u roku nekoliko sati da moraju stanovnici vaše da napuste uži centar grada. Mogu sam ja da se pravim, da tako kažem, pametan,
i da dođemo u situaciju da se nešto desi i ko će onda nositi krivicu za to. Preduzeli smo sve. Vodili smo računa o svakom. To su bile teške stvari. Ja kada pogledam slike iz tog vremena, dosta tu bilo i emocije. Pa ste zamislite vi da dovedete, dođete samo u situaciju da jednu porodicu sa 2-3 deteta izmeštate. A zamislite koliko hiljada porodica. Dosta ste nesrećno napravili paralelu opisujući atmosferu na jučerašnjem mitingu u Sremskoj Mitrovici. Rekli ste došlo je 10.000 ljudi. To je kao 2014. za vreme poplava. Kolika masa. Htio sam da pričam o jednoj drugoj stvari. O zajedništvu. Zajedništvo je to jako važno. Zato što smo mi svi zajedno branili Mitrovicu 2014. godine i juče svi iskazali, došli na miting i iskazali zajedništvo onome što želimo da uradimo i što želimo da nastavimo nakon 24. aprila. U tome je stvar, zbog toga sam napravio tu paralelu, jer to je zajedništvo je najvažnija stvar koja nam treba u ovom trenutku. 100 i nešto autobusa sa građanima koji nisu iz Sremske Mitrovice bila juče na mitingu. Juče su bili građani, svi koji su htjeli da dođu na miting iz okolnih krajeva. Bilo je građana sa područja Sremske Mitrovice koji su dolazili organizovano autobuskim prevozom, imamo i sela koje su 35 km daleko. Naravno, uvek kada su ovakve stvari imate priliv građana, mi smo tu stvar maksimalno iskontrolisali, niko u Sremskoj Mitrovici apsolutno nije imao nikakav veliki problem. U 15 do 2 je već bio čist trg, sve je bilo raščićeno, kao da se nikad ništa nije desilo. A kako izgleda, to izgleda ne može da prođe, naravno kampanje ne mogu da prođu bez tih konvoja autobusa koji će se sada voziti. Pa ja ne vidim da je to stvar koja se desila samo sad. Da. To rade sve političke organizacije. S druge strane, svi imaju pravo da daju podršku određenoj politici. Zašto bilo kome braniti? Ja ne vidim ošto u čemu je to problem. Tu jedino možda se postavi pitanje, tu nikada ne možete da izmerite pravu podršku u nekom mestu. Izmerit ćemo 24. aprila. Pa 24. aprila je jedina prava merenja i tad kad se bude vidjela, onda više nema niko pravo da se ljuti i nema niko više pravo, poštujući legalitet, a imate 5-6% u biračkom telu, poštujući legalitet, morate uvijek da poštujete. Ali nema niko onda više pravo bilo što da vam kaže. To je suština ovog 24. aprila, što konačno moramo da uvedemo u nivo legalitet i legitimitet. Mislim da su to jako važne stvari. Koji ste imali valjda i do sada? Imali ste legalitet, ali pričamo o legitimnosti. Da li kada na nekim izborima osvojite jako malo, da li imate pravo da i dalje produžavate celu tu stvar? A kad je to, na kojim izborima je to neko osvojio malo? Pričamo o 2012. godine, posle su bile provereni i republički izbori. Imate stanje javnog mnjenja, sve se to vidi, sve su to merljive stvari. Ne samo na osnovu istraživanja, imali smo izbore 2014. godine. Ne za lokali i za pokrajinu. Nisu lokali za pokrajinu, ali pazite, imate sliku, pa ne može to da se razlikuje. Šta sad, doći će pokrajinski lokalni izbor, bit će sve kontra. Pa vi kažete, vidjet ćemo na izborima. Ja znam šta će da se desi. Kako je vaše srce sad kuca za 24. aprila? Moje srce kuca. Ste podeljeni na deo srca kuca za DSS, to je vaša prva stranka, pa onda DS, jedan pokušaj ozbiljnije saradnje i sada vi ste zapravo novi u Srpskoj naprednoj stranci, tek od januara 2015. Pa gledajte, ja se svog političkog delovanja uopšte ne stidim i uvek ga prvi istaknem iz jednog prostog razloga. Svaku stvar koju sam radio, gledao sam maksimalno da dam za Sremsku Mitrovicu koliko god je to bilo moguće. Neki to nisu razumeli u prošlosti. Ja mogu samo da kažem da, što se tiče premijera Vučića, ja i on smo se relativno malo znali Srpskog parlamenta. Ali u tom trenutku kada je trebala podrška za Mitrovicu, za poplave i kasnije podrške oko svih investicija, ja samo mogu da kažem kapu dole sa tog aspekta. A to je ono što je Mitrovičanima bilo potrebno, a to su nova radna mesta. Mi smo se borili, ali morate uvijek imati i tu podršku. S te strane. I ja mislim da i na prostoru Vojvodine ta stvar treba da se dešava. Mora da dođe do iste energije i sinergije da bi mogla stvari velike sešavati. Ali zar vi nemate sve vreme podršku pokrajinske vlasti, napredujete u korak sa pokrajinskom vlašću, čak se na istim anketama međunarodnim gde se ocenjuje koliko je sredina dobra za investicije, jedna je objavljena pre nedavno, pojavljujete Sremska Mitrovica i Vojvodina. Ali ne u istoj klasi, mi se pojavljamo u klasi sa nekim Vojvodina kao region, Sremska Mitrovica kao grad. Mi smo deo prostora Vojvodine, to je sasvim prirodno, ali mi imamo stalan rast. Ne znam da li ste primetili u kakva je pozicija Vojvodine pala u odnosu na prethodni put pre 2 godine. Pa 7. od 148 regiona nije loše. Naravno, ne kažem da je to loše, ali jako morate da vodite računati. Vi ste 10. Mi smo 10. po ekonomskom potencijalu, a ne sa aspekta troškova investiranja. Mi smo bili 3. sa aspekta troškova investiranja na prošlo merenje. A ovo je ekonomski potencijal, to sublimira mnogo karaktera. Pa mi smo na prostoru
gradova, kao što je 4 grada iz Velike Britanije, gradovi iz Nemačke, gradovi iz Francuske, jedino iz jugoistočne, odnosno iz istočne Evrope, jedino je Žilina i Slovačke na tom prostoru, odnosno u toj grupi. Nisu to sve slučajnosti, sve to jako, sve do ljudi. Da li će vam zameriti, na primjer, premijer i lider Srpske napredne stranke to što ste pre samo nekoliko dana sa pokrajinskim premijerom finalizovali dogovor gde vam Vojvodina ustupa zemljište za izgradnju bazena? Ustupa? Očigledno da niste dobro pročitali ugovor. Mi smo kupili to. To je prvi put situacija da je lokalna samouprava od bilo koga ili od pokrajine ili od Republike nešto kupila. Mi smo to platili 3,5 miliona dinara. Da li ste to znali? Nisam znala to. To je bio samo potpisivanje ugovora kod notara od koga je možda neko teo nešto da napravi. Ja sam vodio računa o interesima građana Sremske Mitrovice. Nama je važan projekat gradskog bazena. Šta smo trebali zbog politike sve da presečam? Ne, naprotiv. Morali smo potpišemo ugovor taj. Naprotiv. Ali mi smo to platili. Da li to znate? Ali ste mogli drugačije da ga dobite? Mogli smo ga dobijemo bez naknade, samo što bi to trajalo do beskraja. I bili bi onda dezavuisanje, jako je važno. Mi smo završili kompletnu projektnu dokumentaciju. Kompletnu finansijski okvir zatvorili, sami. Nijekom ništa nismo tražili. Samo je bio problem predmetno zemljište. Mogli smo i na drugom lokaciji, ali mi smo imali geotermalnu bušotinu na 30 metara odatle. Da imamo obnovljive izvore energije koji ćemo koristiti i gde će to biti dosta jeftino. Šta smo trebali sad uraditi? Mislite da vam neka vojvođanska vlast u drugom sazivu ne bi naplatila to? Pa ja to ne znam. Postoji zakon javne svojine koje daje mogućnosti. Postoji mogućnosti naplaćivanja i nenaplaćivanja. To su stvari. Naš izbor je bio da mi uđemo u kompletan proces, da mi to sve platimo i završimo jako brzo. Ja ne vidim tu priču u bilo kakvom stupanju. U stupanju su neke druge stvari. Otkud priča o tome da ste vi zvezda u usponu Srpske napredne stranke, relativno ste skoro se učlanili i da ste čak mogući predsednik vlade vojvođanske posle... To je vaša priča. To je priča moja nije... To ste sigurno čitali u novinama. Šta sve piše u dnevnim novinama? I slušali u kuloarima. Naravno. Ono što je definitivno to je da mi radimo svoj posao. Ja se trudim da Mitrovica... Ona je imala 37% nezaposlenih ljudi. Ona danas ima 19% nezaposlenih ljudi. Mi imamo 16 kompanije. 4 kompanije, poreklom iz Sjedinjenih Američkih Država. To su ozbiljne stvari. Ja samo radim svoj posao. Ako neko smatra i neko to priča, ja ne mogu njemu da zabranim. Ono što je jedino činjenično stanje, to je da mi moramo prvo pobediti na izborima. Mora ova lista, Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, mora da pobedi na tim izborima, mora da uzme većinu u vojvođanskom parlamentu, da bismo uopšte o takvim stvarima mogli pričati. Kako vam izgleda ta lista vaše koalicije? Sa aspekta pokrajine ne izgleda još. Vi imate iskustva, pošto ste bili republički poslanik u više mandata, dakle niste samo angažovani na lokalu. Kako vam izgleda ova, kako primećuju ljudi, dosta neobično skrojena lista Srpske napredne stranke i partnera? Ako se vratimo na malo pre, priču o zajedništvu. Nama treba zajedništvo za Srbiju. I zato nam treba sinergija svih onih koji misle dobro Srbiji. Bez obzira kakve one imaju ideologije u smislu da su oni više malo, više levo ili su više desno. Važno je da misle dobro Srbiji. I da imamo jednu priču u kojoj se svi, da tako kažem, stajemo. A koja je to sad jedna priča koja može da prevaziđe one podele koje postoje, recimo... Znate koja je priča? Vi kad gledate istraživanje javnog mnjenja. Na prvo mesto je problem nezaposlenosti, problem, da tako kažem, finansijske stabilnosti svake porodice. E, to je ta priča. To je priča o evropskom standardu kojom mi težimo, kojim mi moramo da pristižemo. Nema tu čarobnih štapića, pa ćemo mi 2020. godine biti na nivou, ne znam, Nemačke, ali moramo da se trudimo, moramo da radimo, da idemo. E, ova lista je skup svih onih koji žele rade na tom cilju. Ja to tako doživljavam. Ima tu ljudi koje sam video na listi koji nemaju veze sa politikom. I njihovo je to verovatno želje. A ima tu ljudi na listi koji smatraju da je projekat evropskih integracija projekat propasti, da Srbija nikako ne sme da postane članica NATO, koji su za podizanje rampi i u vašem komšiluku u Sremskoj Mitrovici kako bi se sprečio dolazak, odlazak, prolazak izbeglica. Kako to pomiriti? Mislite da će zapošljavanje da bude zaista jedina tema? Pa ne mislim da će ona biti jedina, ona je najvažnija tema. Najvažnija je tema da naš ljudi imaju novac, da mogu od njega da žive. Najvažnija tema je da mi smo dobili izuzetno dobru međunarodnu podršku u poslednje vreme. Što bi rekli, na međunarodnom parketu igra se jako dobro. Imate s treće strane, mi moramo taj novac koji uspemo da zaradimo i koji indirektno ide prema budžetu, da uložimo u sistem obrazovanja i zdravstveni sistem,
Najvažnija priča koja mi imamo, pored zapošljavanja, je reforma našeg obrazovanja. Nećemo moći mi da idemo u korak sa investicijama kojima nam pristižu. Verujte mi, nije ovo neko, ne znam kako bih rekao, hvalisanje ili ne znam nije šta. Mi to osetimo u Mitrovici, da već moramo da se reformišemo u oblasti obrazovanja. To su koraci koji su možda za neke, za nekoliko godina ih stižu. Ali to su stvari u koje mi moramo da se okupimo i to je tačka vezivanja svega ovoga. I zajedništvo da jednostavno sramotne 90. ostanu iza nas, da korupcionaške posle 2000. ostanu iza nas i da gledamo samo napred. A vi isto verovatno, kao i svako, kao i ja, mi živimo od svog rada. Ne živimo mi od ničeg drugog. Pa šta je važnije za vašu porodicu i za mene nekada dobro živi i da imamo dobru zaradu? Premijer Vučić juče kaže u Sremskoj Mitrovici dovodimo investitore da bismo popravili ono što je opljačkano od 2000. do 2012. godine. Time se tom izjavom, ako vi na nju ne stavite, gospodine Nedimoviću, amandman poništava i dobar deo vašeg rada. Pa gledajte, to ako... Ne znam kako bih rekao, to ako zlorado posmatrate, možda bi tako to mogli postaviti. Nema zloradosti, vi ste od 2000, ovako ste rekli, od 2004. do 2008. godine radio sam u lokalnoj administraciji na pripremi industrijskih zona. Mi smo pripremali dalje 2005. i 2006. godine da bismo prvog investitora u Sremsku Mitrovicu, kompaniju Eaton, doveli 2007. godine. Dakle, ako se kaže da sad kreće taj period investicija, onda se poništava ovo što ste vi radili. Pa vi dve stvari morate da razlikujete i meni, da vam pravo kažem, odgovara što ste mi na ovakav način postavili pitanje. Jedno su greenfield investicije, a drugo su privatizacije. Premijer je pričao o privatizacijama, pljačkaškim privatizacijama. Greenfield investicije, kad nešto dođe, ide iz početka. O tome smo radili 2004. Nije bilo reči o greenfield investicijama, bilo je reči o investitorima, da bi se popravilo ono što je opravljeno. To je priča o gradilištu i Mitrosu. To su brownfieldi. To su te dve stvari o kojima je premijer govorio. Mi smo imali realno opljačkan Mitros. Imali smo lošu privatizaciju. Da ne pričamo o detaljima, neću da se vraćam nazad. Gledamo samo napred. Imamo priču o brodogradilištu koje je prestalo da radi 2003. godine. Danas imamo 450 ljudi tamo koje rade. Danas imamo već osmi kruzer koji je izašao turistički. To kad se vidi, to nekad pomisli čovjek da li Bože ovo može se napraviti uopšte u Srbiji. Ali zbog toga što insistirate od početka emisije na tom zajedništvu i na potrebi zajedništva, da li zajedništvo podrazumeva i da se ne manipuliše onim što je urađeno do trenutka kada vi treba da preuzmete vlast? I preuzimanja od strane kompanija kroz stečajeve, kroz privatizacije je priča državnog nivoa. Ovo što ste pričali malo pre vezano za radili smo industrijskim zonama, to su priče lokalnog nivoa, ali mora da postoji sinergija između Ministarstva privrede, vlade Srbije, da dovlačenju investitora i stvaranje ambijenta, ambijent je najvažniji. Dakle, da li je taj ambijent postojao pre 2014. godine? Ne toliko dobar, ako je to vaš, ako je to vaše pitanje. Ne toliko dobar. Ne toliko dobar kao što je sada. Dobro, šta očekujete da će se dramatično promeniti sada posle aprila? Ajde da se vratimo opet na priču o investicijama. Mislim da je to najvažnija stvar i najvažnija priča oko zapošljavanja. Moramo da reformišemo sistem obrazovanja, da bi deca koja idu u naše škole mogla sutra da dobiju svoj posao. Mi imamo jedan takav pilot projekat na prostoru Sremske Mitrovice u našoj školi, Nikola Tesla, koja školuje bravare za varivače. To radimo zajedno sa nemačkim GTC-om i tu priču razvijamo i to je takozvana priča o dualnom obrazovanju. Ona pokazuje dobre rezultate. Ta deca idu u brodogradilište, rade tamo svaki dan, prihvataju standarde koji postoje tamo i sutra će oni od njih 10, 20, 30 izabrati najbolje. To sad radimo paralelno sa drugim kompanijama, Cooper Standardom, sa Luvatom, istu priču. Ona je lokalnog karaktera, gde se oni koji su završili škola doobučavaju o trošku lokalnog budžeta da bi mogli da rade tamo i da prihvataju njihove standarde. Ali država sad mora da uradi pomak i mislim da je tu ključna stvar. To je priča koja će nas lansirati s aspekta investicije i priča pravne potpune sigurnosti. Međunarodni subjektivitet, međunarodno priznanje smo apsolutno zaradili. Mere fiskalne konsolidacije odradili, udarili dobro temelje. Zar treba sad to sve da bacimo pod noge? Kakve priče o nekim da povećat ćemo plate i penzije, pa odakle? Ja bih volio da se to desi sutra uvijek. Dobro, i ako neki član Demokratske stranke Srbije ili Demokratske stranke u kampanji, u nekoj emisiji gde ćete sedeti zajedno, kaže mi smo počeli u Sremskoj Mitrovici, mi smo uradili to, to, to i to, da li ćete vi reći ne, sve počinje od ovog trenutka sada? Ne, ja ću reći da smo mi Mitrovčani sami to počeli.
niko nama nije doveo investitora, sami smo ga dovodili. Ja vrlo dobro znam šta ću reći u takvoj situaciji. Mislim da to nije vreme za ovu emisiju da pričamo o tim odnosima. Ali priča o maksimalnoj podršci Mitrovice je apsolutna podrška 2014. godine. Čime smo mi nju zaradili? Da li borbom sa poplavama? Sami smo se borili. Pomogla nam vlada. Kako je do toga došla? To su već neke druge priče. Da završimo, još i ovako da pitam. Dakle, nijedna stranka u kojoj ste bili, ni DSS, ni Demokratska stranka, ne mogu da kažu da su u proteklih od 2000. godine, kako se tvrdi na mitingu, nešto uradili u Vojvodini i u Sremskoj Mitrovici. Znate kako, ja kada bih počeo sad da obrazložem svaku pojedinačnu stvar, koji su minusevi, koji plusevi svakog od tih, da tako kažem, procesa, mi bi verovatno završili u sutrašnjem pravom uglu. A mislim da to nije cilj. Dobro. Čak i kada je o tim investicijama reč, vi ste tu pomalo neobični, ne idete, čini mi se, onim glavnim tokom koji ovde postoji i nije karakteristika samo ove vlade, nego i prethodnih, a to je da se do stranih investicija najbrže dolazi subvencijama i davanjem ogromnih povoljnosti investitorima. Vi imate tu drugu logiku. Kažete, samo u dva slučaja u Sremskoj Mitrovici je bilo subvencija i nekih velikih. Subvencija je bilo u nekoliko slučaja. Presedna stvar za dolazak investitora nisu bile te subvencije. Oni su došli tek na kraju, kao priča. Pričao sam pre nego što će početi emisije kako sam imao lična iskustva šta je u stvari važno prilikom dolaska jedne investicije. To je pre svega sigurnost. Da morate u svakom trenutku da imate jedan jedinstven odgovor prema investitoru koji dolazi. S druge strane, vi ne znate nikad o njegovoj delegaciji da li neko govori srpski i da vi što stalno pričate i komentarišete kako ne treba, da to neće biti vidljivo i da se to neće čuti. Najvažnije je sigurnost za investitora. Cena i subvencije dolaze na četvrtom, petom mestu. Nekad, zbog prirode određenih tehnologija, su važne subvencije. Ali gledajte, mi se takmičimo u okruženju sa Makedonijom, Rumunijom, Mađarskom, Srbija, Bosna i Hercegovina, to su neke naše zemlje takmaci sa aspekta privlačenja stranih investitora. Svi oni imaju te iste mere. Imaju svi subvencije. To što neko kaže da Evropska unija nema subvencije za to. Pa ne znam gde je Mađarska, ne znam gde je Hrvatska, u kojim su oni zemlje. Ali vi ipak kažete, kod nas svi kupuju. Ništa nisam dao, sve su kupili, misli se na investitore i platili. Priče o poklanjanju placeva, to je naša slabost. To nema veze sa životom. Znate kako, priča, ja razumem te priče o poklanjanju. Odnosno o davanju bez naknade uz određene garancije. Nije to klasično poklanjanje. Razumem tamo gde nemate drugog izbora. A gde imate drugog izbora morate iskoristiti sve svoje mehanizme. Pa šta treba da kaže italijanski Lames kome smo naplatili penal od 250.000 evra? Zato što nije ispunio svoje obaveze iz ugovora. Ugovor je taj koji se poštuje. Ja sam i pre 4-5 godina tadašnjim ministrima privrede govorio da moramo da kontrolišemo strane investitore kada imamo subvencije. Mislili su da sam ja neki ludak. Šta biste onda rekli da ste pokrajinski premijer, pa čujete da Republika daje 20.000 evra po radnom mestu investitoru kome prethodno pripremi plac, sagradi halu. Da li biste rekli, čekajte, to ne znam da li je pametno? Ja vas, da vam pravo kažem, nisam dobro razumeo na šta ciljete, ali ima jedna stvar, mi moramo da vodimo račun. Da li je to racionalno poslovno ponašanje davati 7, 10, pa čak neko i kaže 20.000 evra po radnom mestu? Radno intenzivna delatnost, a nama je nezaposlenost najveći problem. Ako je u pitanju tehnologije koja će dovesti do poboljšanja i povećanja našeg tehnološkog, da tako kažem, napretka, naše prosječne mašine u Srbiji su iz 1974. godine. Naravno, da bi pristao na sve, ako ćete dovesti boljitak i zaposlenja za nekoliko hiljada ljudi i plus indirektna korist za budžet, bez obzira bio on lokalni, bio pokrajinski, pa prihodi od poreza na zarade idu u te budžete, ne idu oni ne znam nija gde. Sve to koristi. Mora se uvijek voditi računa i o ravnomernom razvoju čitave Srbije. Ne možete vi sve ni u Mitrovicu da dovedete. Bez obzira što se ja izmitim. U jednom trenutku ste nastupali gotovo kao opozicija kada se govorilo o predlogu zakona o poljoprivrednom zemljištu. Smatrali ste da nije dobro napisan i da mora da bude popravljen i u jednoj emisiji baš na televiziji Vojvodine govorili ste da su poljoprivredni proizvođači koji se bune protiv tog zakona dobrim delom u pravu. Samo u jednom delu sam se bunio koji je bio vezan za transparentnost čitavog postupka, vezan kod davanja zemljišta u postupku investicije. Ja smatram da je poljoprivredno zemljište jedan važan državni resurs. Kao što je državni resurs, važno je neka rudno bogatstvo i ostalo. Mi ako iskoristimo naše poljoprivredno zemljište kao resurs,
za privlačenje investitora koji će oplemeniti čitav prostor, dovesti do priliva novca, dovesti do zapošljavanja ljudi i što je najvažnije, do transfera tehnologije i prenosa, ajde ako pričamo o poljoprivrednoj proizvodnji, genetskog potencijala. Dobro, to su sve stvari koje paori možda stavljaju na drugo, treće ili peto mesto. Na prvo mesto se ostavlja pitanja kome će biti dostupna zemlja u Vojvodini i na drugim mestima u Srbiji. Koje su usvojene, su apsolutno transparentne. Da li je to Tenisov zakon, kako ga zove Saša Radulović iz Pokreta Dosta je Bilo? Pa onda se neko baš ne razume u izmene zakona i kompletan zakon o poljoprivredi. Jer će Tenis dobiti između 15 i 18 hiljada hektara zemljišta da bi se bavio stočarstvom. A gde to piše da će Tenis dobiti toliko? Kako se čita to? Ide procedura, ide javni postupak. Pa gledajte, ja imam sad situaciju sličnu. Da imamo za jednu tursku kompaniju koja hoće da podigne 100 hektara jabuka, hoće da izgradi 4-5 hladnjača, ide po istoj toj proceduri, postoji jasno utvrđena procedura, mora da donese program davanja u zakup poljoprivrednog zemljišta, njega mora da odobri vlada, mora da se raspiše poziv, tu postoji koraci, kako je netransparentnost da se radi. Ja bih voleo samo da ne gledam unazad, šta je ko radio sa aspekta koje investicije, ima se ja kontakta i sa tim ministrom. Odnosno sa garniturom tog ministra, pa znam šta se desilo s neke investicije. Ja ću da vas zamolim da pogledamo unazad samo još na kraju emisije, kada ste rekli u januaru, kada su vas pitali zašto prelazite, bili ste u grupi građana, zašto prelazite u Srpsku naprednu stranku, rekli ste razlog je zajednička želja da se sprovedu reforme i da vam je Sremska Mitrovica da to radite zbog Sremske Mitrovice. Nešto ranije 2010. godine, kada ste bili na pragu da postanete član Demokratske stranke, govorili ste, mislim da je dobro za Mitrovčane i budućnost ovog grada da budemo na strani koja krči put u Evropu. Da li je jedini način da se bilo šta radi u ovoj zemlji da se bude uz vladajuću stranku? Ja to ne bi tako shvatio, ovde je najvažnije bilo da Mitrovica doživi svoj preporod. No, mi smo 2003. godine ostali u nekoliko mjeseci bez 6.000 ljudi. Tamo je bila apsolutna katastrofa. Uvek morate kod donošenja političkih odluka, vodite pre svega računa o ljudima. Ništa to nisu brojevi, sve su to stvari sociološkog, psihološkog karaktera. A to ništa ne možete ako niste uz ne u saradnji, nego u član vladajuće, bez obzira da li je ona sada Srpska napredna, demokratska stranka Srbije. Ako na sljedećim izborima, 24. aprila, dođe do pobjede liste Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, i bude postojala sinergija i na republičkom i na pokrajinskom i na lokalnom nivou, bit će moguće više, svako ima svoje instrumente za reagovanje. Sam svaki instrument ne može ništa veliko da uradi. To je suština cijela priča. Dakle, bez apsolutne vlasti jedne stranke nije moguć napredak. Bez apsolutne želje da Srbiji bude bolje, nije moguć napredak. A to nije moguće. Nemoguće je deliti tu želju ako ste u različitim strankama. Pa pazite, metodologije su jako važne. Na koji način dolazite od određenog cilja i morate imati pre svega temelj, odnosno osnovu da biste mogli dobiti podršku naroda. A mislim da je za 2 godine se to uspelo. Hvala vam puno što ste govorili za pravo. Hvala i meni. Hvala i vama. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program Radio Televizije Vojvodine.